Kako je raspoloženje kada reč o uniformisanosti učenika? Pa vidite, što se tiče naše škole, i u situaciji ste da čujete i našeg ministra, ovde je većina roditelja i dece se izjasnilo za uvođenje uniformi. Lično mišljenja sam da je to dobro, da ima mnogo, mnogo više pozitivnih stvari koje će delovati na decu i na dalje i uopšte u organizacijalnom smislu, nego bez uniformi. E sad, najveći problem je ko će to finansirati. Ministar je dao izvanredne predloge, ali dok to ne bude, ostaje kao jedina alternativa da to finansiraju roditelji. Mi ćemo razgovarati sa lokalnom samoupravom, sa ljudima zaduženi u našoj opštini za van privredu, da li ima sredstava za tako nešto, i onda ćemo krenuti u tu priču ko će to i raditi. Već imamo nacrt, roditelji su odabrali kako bi izgledale te uniforme. Vi možete i da vidite, to nisu klasične nekakve celice i jakne, to su bluze koja će biti sa amblemom u crvenoj i plavoj boji, jako simpatično urađeno. Vidjet ćemo da li ćemo krenuti sa tim uniformama u novu školsku godinu ili će to na neki način tokom godine da bude sprovedeno.